Tiljumoi. Bolestas. Noko. Noko. Sam ne znam od kuda dođe ovaj bol. Valjda što vetar pišti nad pustim poljima. Vetar iznemogo. Isto ko on šumu u septembru. Pustoši mozak. Alko. Glava moja maše ušima, ko krilima ptica bleda. Na vratu su joj noge, što gube sve više moć. Crni čovek, crni, crni, crni čovek, na krevet mi seda. Crni čovek mi ne da da zaspim svu noć. Crni čovek vuče prstom po odvratnoj knjizi i mrmljajuć nada mnom ko nad umrlim monah. Čita mi život o probi svetu i nekoj kulizi. Zadajuć duši tugu i strah. Crni čovek, crni, crni! Počuj, počuj! Mrmlja mi veli, mnogo je u knjizi misli bez mana. Taj čovek je žive u zemlji najodvratniji hulja i šarlatana. U decembru, u zemlji toj, sneg je đavolski čist i mećave počinju prela bez jeda. Bio je taj čovek avanturist, veliki i prvog reda. Bio je divan, uz to poeta, mada s nevelikom, ali ozbiljnom snagom, i neku ženu od preko 40 leta zvao je Laficom i svojom dragom. Sreća je, spogaše on, veština uma i ruku. Sve nevešte duše, nesrećne su kod svetovi. Ne mari ništa što veliku muku zadaju skrhani i lažni gesto. U oluji, u buri, kraj nedaća svih, uz teške gubitke i uz tugu kletu. Biti nasmijan, priroda, tih. Najveća je umetnost na svetu. Crni čoveče, dosta, kakva šala. Ne zabadaj svud nos i zato ne presedaj. Našto mi život, pesnika od skandala? Drugom ti to, brajko, čitaj i pripovedaj. Crni čovek me gleda, uporno pogled mu kulja. Već je iz krama plava, tiho na oči pala. Ko da mi reći želi, ja sam lopuža, hulja, koja je nemilosrdno nekoga opljačkala. Prijatelju moj, prijatelju moj, bolestan sam mnogo, mnogo. Sam ne znam od kuda dođe ovaj bol. Valjda što vetar pišti nad pustim poljima. Vetar
iznemogao. Il sto consumo u septembru, pustoši i glavu, alkohol. Noć, puna mraza, raskršća pokoj gluv, sam kraj okna, ne čekam ni gosta, ni drug. Svu ravan pokrio, krečnjak prtinast, suv i drveta, ko konjanici u vrtu stoje sred krug. A negde ptica plače, noćna zlosnutna bleda. Drveni vitezi seju kopitom topo tlak. I opet onaj crni u naslonjaču mi seda. Podignuv svoj cilindar i zabaciv nemarno frak. Počuj, krklja mi u lice i klima. I naginja se sve više. Pogledom prati, ne videh nikoga dosad, već podlacima da tako nepotrebno od nesanice pati. Ah, reci, greši, jer mesečina je bona. Zar još dodati nešto svetu sna uz mimiku? Možda će okruglih pedara tajno doći ona. Da joj čitaš svoju trulu i tešku liriku. Ah, volim pesnike. Divan svet i svita. U njima uvek nalazim romane znane i bolne. Kako čupavoj studentkinji, dugokosa Rita, priča o svetovima, dršćuć od strasti polne. Ne znam, ne pamtim. U jednome selu, možda u Kalugi, Rjazjanu, snu, javi, življaše mališan u kući seljačkoj, žutih vlasi i očiju plavi. I porastao je uz to poeta, a da s nevelikom, ali ozbiljnom snagom, i neku ženu od preko 40 leta zvao je Laficom i svojom dragom. Crni čoveče, ti si gost, strašna soja, o tebi kruži davno ta slava mrska. Besan sam, razjaren, i leti palica moja pravo u njušku da mu nos razmrska. Umro je mesec, svitanje u oknu drema. Ah ti, noći! Šta isprede kao Allah? Pod cilindrom sam. Nikoga sa mnom nema. Sam. I parčat ogledala.